Marko, dobro jutro, dobar dan. Dobro jutro, Sani, a tu si, Sani, vidim te. Dobro jutro, Guto. Evo, nalazimo se ovde sa našom uvek lepom, uvek doteranom, uvek nasmejanom Ljiljom. Naravno, tu su, Ljiljo, uvek razni neki događaje kada si ti u pitanju. A nešto kasnije ćemo vam pokazati najlepši poklon za dame. Dobar dan. Dobar dan, Marko. Hvala što si došao ovog jutra na Dunavski kej. Moramo kažemo gledalcima da se ovde nalazi Street Food Festival, a mi se nalazimo u posebnom delu Street Food Festivala koji je posvećen italijanskoj kuhinji, pa ćemo danas imati prilike da sa pizza majstorom Đorđem pravimo ovde picu napolitanu na licu mesta. A ono što je važno da znaju svi jeste da na Zemunskom keju od 2 popodne do 23 u noć, sledeća 3 dana, znači i petak i subota i nedelja, ovde je dosta sadržaja, kubanska kuhinja, meksička, japanska, naravno burgeri, kobaje, sjajne paste, burger kapreze koji je meni omiljeni i naravno pizza napolitana. Dosta toga ovde od biće i ljuto. Biće i ljutog, naravno. A i ovaj divan pogled na Dunav uopšte ne kvari atmosferu, pravo da ti kažem. Ljiljo, tvoja organizacija je uvek maestralna. Zašto, samo nam reci, zašto je približi našim gledalcima ovaj gospodin najveći poklon, osim što je poklon ume da napravi picu, ume da barata sa picom, da napravi picu. Pa njegovo cenjeno prezime je Bunda, tako da vrlo poželjno prezime u današnje vreme. Gospodine Bunda, dobar dan. Dobar dan, pre svega dobar dan, poštovanje. Hoćete li da nam pokaže, vi ste pre svega majstor za pice? Da, ja sam pica majstor već 7 godina, bavim se isključivo napolitanskom picom. Do dan danas, bio sam 4 godine u Italiji, od njih sam naučio zanat i u principu to je to. Da. Kako se razvlači testo za picu? To je uvek tajna, Ljiljo, možeš da nam se pridružiš ovde da te ne zaklanjam. Da li to treba kao burek da se moje ili kako? Naravno, treba biti nežan sa testom, treba kako se zove voditi isključivo računa. Postoje razne tehnike razvlačenja, ja ću vam danas pokazati jednu. Može jednu odmah da vidimo, znači kao i sa damama u prilike treba biti nežan. Treba biti nežan, naravno, kako se zove, pa u principu treba sav vazduh saviti kako se zove u ivice, to je čar napoljske pice da ona ima lepe ivice. Na italijanskom ti kornicioni, to kako se zove, to tako treba da izgleda, posle se uvati na ruku i lepo se razvuče, ovako, i to je to, začas, eto, dobili smo jednu lepu podlogicu, to se posle nafiluje. I mora tanka da bude, ništa bez tanka. Normalno, na sredini mora biti tanka, kako se zove, na ivicama mora biti, kako se zove, vazdušna, ispunjena vazduhom, da bi to bilo to. Hvala vam mnogo, Đorđe, na vremenu odvojenom za televiziju Happy. Šta, hvala vama na intervju. I još jednom da kažemo za kraj, do kada traje, Ljiljo i sve. Od 14 časova do 23, petak, subota, nedelja, ovde na Zemunskom keju, od Venecije, potez ka gradu, i Pastera, i Street Food Festival, više od 20 učesnika, i naravno svi su dobrodošli, a da zajedno sa nama uživaju, ali da budu i društveno odgovorni, s obzirom da mi imamo jednu lepu akciju koja je vezana za aluminijumske čaše. Dakle, ko dođe i kupi aluminijumsku čašu, doniraće deo sredstava direktno humanitarne svrhe, zapravo organizacije Budi Human. Tako da, da budemo humani i da uživamo u ovom lepom vremenu koje nas je častilo realno za vikend. To je tačno. Kad se dobre stvari radi, uvek, što kažu, posluži i vreme. Hvala, Ljiljo, što praviš u Beogradu ovako fantastične stvari, da možemo da uživamo i da se ponosimo ovima. Mi ćemo da ostanemo nas troje, da malo baratamo sa picom. To bi bilo to za ovo uključenje sa Zemunskog keja. U naredna 3 dana vidimo se odavde studio.